Poštovani gledalci, dobar dan, vi pratite scenu. Pevačica Dara Buamara smatra da sve uvek nije bilo u najboljem redu kada je njena karijera u pitanju i da je u nekoliko navrata želela da napusti muzičku scenu. Pa bilo je, u zadnjih godina je bilo teških trenutaka, stvarno. Pogotovo i sada, još i ja se stalno borim. Ja kažem ja se stalno borim, pošto sve radim sama, sve se sama borim, sve sama razmišljam, teško, ali izdržat ću. Sa bivšim suprugom Milanom Kesićem nije u najboljim odnosima, a na pitanje da li će ga pozvati na svoj solistički koncert, ona poručuje. Imamo dobrim odnosima, svi će biti na koncertu, naravno. To je stvar koja je meni jako važna u životu i želeće svi da dođu, da vide, da me podrže. Ja nisam ni s kim u svađi, tako da meni najbitnije će biti moj sin. To je bilo sve za danas. Gledali ste scenu, doviđenja.